Od merenja krvnog pritiska, gustine koštane mase, nivoa šećera u krvi do ultrazvučnog pregleda štitne žlezde i spirometrije, ali i konsultativnih razgovora sa medicinskim stručnjacima, svi pregledi su potpuno besplatni, kaže za Nišku televiziju dr. Vladimir Živković iz udruženja Lekar Info. Toku ovog festivala organizovat će se i promocija nacionalne kampanje Pronađi meru, koja je pod organizator od strane studenta medicine i to je projekat na nacionalnom nivou gde će se edukovati građani o tome na koji način treba kupovati namirnice, šta stoji na njima, koji su podaci prisutni na njima i na koji način oni te podatke mogu da koriste. Predsednik gradske opštine Medijana Nebojša Krstić ističe da treba podržati sve što je u interesu građana, a posebno ono što je vezano za njihovo zdravlje. Mi kao predstavnici vlasti trudimo se da brinemo o socijalnom zdravlju i blagostanju naših sugrađana, ali s druge strane pomažemo sve one koji se brinu o njihovom fizičkom i psihičkom zdravlju. Naravno, ovo udruženje već treću godinu organizuje ovaj bazar zdravlja, gde dodatno promoviše zdrave stilove života i prevenciju kao nešto što je od vrhovnih postulata zdravstvene struke. Ja to kao lekar najbolje znam. Na festivalu učestvuju Dom zdravlja, medicinski start-up klaster, poliklinike dr. Nikolić, Human, Kardiomedika i Bocokić. Svi pregledi su besplatni, a sajam je otvoren od 10 do 18 sati u petak i subotu u holu Doma vojske.